mi ćemo imati komunalnu policiju. To sigurno, ali nije to baš tako jednostavno napraviti nešto zbrda zdola, pa posle da imamo problema. Znači, treba raditi na tome i treba napraviti komunalnu policiju, ja sam uvijek bio za to. Međutim, ne može ni komunalna policija sve to da vidi i da negde u neko doba noći da pazi da li će neko drvo da slomi ili neće drvo da slomi. To je do nekog vaspitanja, počeo od porodičnog, pa sve nadalje. Škola. Škola i sve ostalo. To je jedna obest, da kažem, tih mladih ljudi, to stari ljudi, sigurno stari ljudi nisu uradili, ali ti mladi koji sebe dokazuju kroz nešto i koji su puni neke energije, a tu energiju ne znaju da izraze na pravi način, da li kroz sport, da li kroz neke druge oblike, već, evo, vidite, nije to prvi slučaj. Imali smo mi slučajeve i ranije. Lomljenje i klupa i korpi za smeće i tako dalje. Ja sam bio prisutan kada ih je policija i pohvatala i došli roditelji. Roditelji su branili svoju decu kako su zlatna i tako dalje. Da bi se ispostavilo kasnije da ta ista deca koja su branjena od strane roditelja, posle nedelju dve dana su obili prodavnicu tamo, uradili to i tako dalje. Znači, roditelji, odnosno, treba da traže više mogućnosti da kontrolišu svoju decu i da učestvuju zajedno sa njima u kompletnom radu, u životu, dok se ne stvore kao ljudi. Pomenuli ste policiju. Pretpostavljam da je komunalac podneo već prijavu. Jeste, ali šta sad tu? Drvo je slomljeno. To drvo ne može da se zalepi. Znači, moram da... Šteta je napravljena. Šteta je napravljena. Dobro, ali vinovnike treba naći. Vinovnike treba naći, ja se slažem potpuno. I vjerojatno će biti nađen. Jer ništa nije bilo sakriveno, pa će i ovo izaći na videlo. A sad, ja po meni treba ga maksimalno kazniti. Ja kad bi bio sudije, ja bi za toliko vrsta sadnica, koje su jako bile lepe, 10 godina zatvora. Da vi samo čitate kakvi komentari ima naših sugrađana, oni su gnevni na to što se obodilo. Pa normalno da su gnevni. Uzmete u dvorištu, zgazite ružu pa vam je krivo. A kamo li jednu sadnicu koja je već nekoliko godina stara i koja stvorila neku krošnju i sad opet treba neko vreme, manimo troškove. Troškovi na stranu. Košta da je košta. Ali ono što je nešto lepo, ono što je nešto izraslo, ono što gajimo, zašto ga uništavamo?